Dobro vam veče, dragi gledaoci, dobro veče, draga publiko. I jao, očekuje nas još jedno preuzbudljivo veče u Zadrugu, ja vam to garantujem. Večeras će jedna od dve dame, nažalost, napustiti Zadrugu. Da li će to biti ova koja je duže u Zadruzi ili ova koja tek treba da se pokaže, vidjet ćemo. U svakom slučaju, čućemo i što o tome misle njihovi članovi njihove porodice, odnosno, ko bi drugi bolje govorio o ćerkama nego majke i braća. Pa da vam predstavim moje večerašnje goste, sa moje leve strane već ih dobro znate. Indira i Filip Reljić, Sarina mama i Sarin brat. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Pa pričat ćemo o tome da li sada želite da izađe Sara, kao i prošli put kad smo se videli, ili možda ne. A sa moje desne strane, Jasmina i Elvis Hazirović. Dobroveče. Dobroveče, mama. Jasmina je Dijanina mama. Da. I evo odmah da krenemo od vas da vas pitam. Komentarisali su svi da je Dijana mnogo tiha i da se još uvijek nekako nije pokazala, nismo je prosto upoznali. Zbog čega je toliko povučena? Pa znate kako, ona je inače takav tip, ali nije ona baš tako mirna. Ona samo nije imala vremena da se otvori jer je tek ušla. Tek upoznaje, to je za nju nova sredina i način funkcionisanja cijelog tog realitija je za nju malo, da kažem, šok, sa obzirom da dolazi iz porodice koja je sinonim mirnoća i, da kažem, finoća, prefinjenost. Pa onda tamo ne to ušlo u Zadrugu gde ima i tekako bombastičnih momenta. Da iskusi neku drugu stranu života, jer ona je sve više premlada, tu ima dosta jakih igrača. Tek se ona navikla, ali nije ona došla u situaciju, pošto je sve više fina, da dođe u konflikt s nekim. Onda bi videli da ona ume bude i tekako opasna. Ako neko zna kakve su dame u konfliktima, to znaju rođena braća. Kakva je Dijana u stvari kada se posvađate se nekada, valjda? Pa povučena je, veoma je mirna i kad se posvađa, ono sve to u granicima normale. Bukvalno. I ko onda vodi glavnu reč? Pa, ti ili ona? Uglavnom se pomirimo, nikad ne nastane neka veća svađa. Dobro, da li ste dali Dijani neki savjet kada je ulazila u Zadrugu? S obzirom na to da su mnogi ušli i rekli neću se nikada zaljubiti, neću imati vezu u Zadruzi. Nije to kod nje bio. Znači, ona je izuzetno iskrena. Ona nema dlaku na jeziku i sad u svakoj situaciji ona se odlično nosi. U stvari, ona je ono što jeste. I kad sam ja malo više brinula kako će ona to da se snađe, pošto sam već malo gledala, naravno, Zadrugu, ona je rekla, mama, ako se nerviraš, ja ću to odlično da podnesem, ali ako se nerviraš ti kao nemoj, prestani kao da gledaš. Prosto ja sam super. Da li je to moguće uopšte? Evo pitam i Dira i vas. Da li je moguće da se ne nervirate kada se vaša ćerka nervira? Kod mene ovako temperamentno, ne. Ja se nerviram. Da, sigurno. Mislim, da li je moguće ovo da se isključi televizor u tom trenutku? Moguće, nemoguće, sigurno. Moguće je kod nekog, ali zavisi sve, zavisi od osobe. Ja baš nisam takva osoba da mogu da iskuliram, što kažem, ne. Ja nisam imala te trenutke, a vi svakako jeste. Ona je tek sedmicu dana kako je ušla. Verovatno što se nije podudarila, tu je našla, da kažem, druženje sa Sarom, tu neku, da kažem, svoju liniju. Pa dobro, ona se zna i od rani, je li tako, iz takmičenja? Vrlo, vrlo površno, jer one su iz dve sezone takmičenja. Dijana je druga, a Sara je treća, ali onako sa snimanjem. Ja sam pretpostavila da su se one čule i da su se dopisivali. Kako da ne, kako da ne. Da, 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 da. Ali kažem, nisu bile zajedno u takmičenju, tako da u svakom slučaju se podudarile. I Dijana, moram da vas pitam, koji su to momenti bili kada ste prosto želi da uđete u televizor i kada vam je bilo najteže da nekako se distancirate od neke situacije koja se dešavala oko Sare? Koji su momenti bili? Možda to Filip bolje zna. Da, Filip će to bolje objasniti. Ajde, reci ti, Filipe, koji su tvoji momenti bili? Šta je mami najteže palo? Mislim da je najteže palo kada su Sara i Filip ostali u izolaciji sami. Da, kad je napasovao on konstantno. Da, to mi je bilo najteže. Da, mislim, ni meni nije bilo svejedno, iskreno da kažem. Tako da... Vi ste to stvarno doživeli onako traumatično? Prošli put smo isto pričali o tom. Nismo samo mi. Znate kako, ja ne vidim kako bi drugačije mogla da doživim tako nešto. Mislim, ja kao sa pogleda jednog brata koji će večito zauzimati zaštitnički stav prema Sari, da sada gledam da nju, da se izrazim, smara,
neki lik koji uopšte ne interesuje, gde ona njemu otvoreno stavlja do znanja da on nju ne interesuje, on i dalje nastavlja. Tako da je definitivno i za mene to bio jedan od najtežih momenta gde sam ja prosto trebao da stegnem pesnicu i da prećutim. Jeste li očekivali da će Sara dobiti najviše glasova za drugare? Da li vas je to povredilo? Ne, ja sam jedva čekala, jedva čekam da ona izađe. Vi svi znate odlično moj stav. Da možda neće učestvovati u igri, mada ja mislim da će ona ipak... Prošle put, da. Kad je bila sa Andrijanom. Čini mi se da je sada u nekom momentu isto pomenula. Aha, pa ne znam, mislim, to je stvarno mnogo. Znate kako, Sari je veoma teško unutra. To se pokazalo i danas. Ja nisam imao prilike da vidim to na TV-u zato što sam radio ceo dan. Međutim, mama mi je prenela da je Sara u nekim momentima i plakala danas. Ne plakala je danas ceo dan. Zato što mi je danas rođendan, pa... Pa srećen rođendan. Hvala. I onda je to dodatno je teško. Tako je, dodatno je teško. Mislim, ja bih voleo kad bi imao priliku da pričam sa velikim šefom, da je vidim, da je zagrlim, prosto da je utešim, da je kažem da će sve biti u redu, da treba da stisne zube i da prosto izdrži šta god joj život baci trenutno u zadruzi. Da li ona zaista želi da napusti zadrugu? S obzirom na to da zadrugari često govore kako žele da izađu, a onda kada čuju procente glasova, kada su već nominovani, onda im to da neki veter u leđe. Pa ja smatram da iskreno Sara ne pripada tamo. I to se pokazalo u više navrata time što je Sara jako nežna, jako fina, jako elokventna osoba. Ali ne da na sebe i tekako. Ne da na sebe, naravno, ali ono što sada zadrugari pokušavaju da urade što. Ja mislim da oni nisu svesni da ih kamere prate 24/7. I zadrugari misle da u lajvu... Da oni često i kažu, mislili smo da to niste snimili. Tako je, međutim, oni ne znaju da kamera sve živo snime. I oni Saru pokušavaju da predstave u jednom svetlu koji Sara nije. Oni od Sare pokušavaju da naprave nešto što Sara nije. Ja mislim da Saru to najviše vređa, da se ona jednostavno plaši da će nju narod da vidi onako kako je zadrugari predstavljaju, nemajući pojma da zapravo ljudi vide jednu potpuno drugačiju sliku o Sari. Zato ja mislim da Sara želi da se bori da bi pokazala svoje pravo lice, ne znajući da njeno pravo lice ceo svet gleda upravo tako da. E, oni momenti koji sigurno mamama jako teško padaju, jer ne znaju da li će i njihove ćerke biti upletene u to. To su svađe. Svađa, naravno, ima u zadruzi. Da nema svađa, ne bi bilo ni ljubavi. Kažu da je potrebno da imate emocije prema nekome da biste se sa njim onako žestoko posvađali. E, da vidimo ko se to i kako vole u zadruzi, pa se onda i žestoko svađao.